Na gradskoj zelenoj pijaci možemo primetiti da ima dosta sveže voća i povrća, pre svega jagoda koje su sada u ovom trenutku i najaktuelnije. Koja je cena jagoda? Cena jagoda je 250 dinara za kilogram. Jagode su sveže odavde iz Sepaca, tu su moji komšije, su proizvođači. A moja roba, mladi krompirići, krastavac, paradajz, paprika i kupus, tako to, tikvice. Kako je situacija? Koliko se kupuje? Pa kupuje se zadnjih 2-3 dana, sad malo slabije se kupuje, ali do pre nekoliko dana bila baš odlična kupovina. Ono, do ponedeljka bila ekstra kupovina. Sad je malo, verovatno što je još sredina nedelje, pa inače bit će opet sad za vikend, verovatno mnogo bolje. Dakle, vikendom se više kupuje? Da, da, vikendom, petak do ponedeljka, tu je duplo bolja kupovina nego sredinom nedelje, ono. Šta kažu potrošači, da li su im ove cene pristupačne? Pa, naravno, cene su više nego pristupačne, mada ima nekome su i te pristupačne cene visoke, ima sad tu svega, znači nekome je i prejeftino, nekome je skupo, to uvek je bilo i bit će, znači nikad nema tu pravila, zavisi od čoveka to. Po vašem mišljenju, godišnje cene, da li su više ili manje u odnosu na prethodnu? Pa u odnosu na prethodnu, ja mislim uobičajene, čak su i jeftinije cene. Evo krompirići 100-130 dinara, sveži kod mene, znači krastavac prva klasa svež, juče bran 80, to ekstra jeftine cene, pa čak možda i jeftinije nego u prošle godine. Iako su cene sad i đubriva i semena i goriva kudi kamo višlje nego do prošle godine. Prošle godine đubrivo bilo 3 puta jeftinije nego sad, ali to je to. Proizvodnja je ovde iz naših krajeva. Da, da, da. Moja proizvodnja je okolina Leskovca. Jagode su odavde iz Sepaca, tu od komšiluka. Evo vi imate sveže jagode, po kojoj ceni prodajete? 300 dinara prodajemo. Ovo je plastenička proizvodnja ili proizvodnja na otvoreno? Ima je na otvoreno i ispod plastenika. Kakav je kvalitet ovogodišnji? Pa, kod nas je odličan. A rod? Pa, onako, srednji. Dosta je bilo ova hladnoća i dosta je bio mraz. Recite mi, odakle su jagode? Iz Kusatka. Dakle, u Kusatku ima mnogo lepih jagoda. Da, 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 da. Da li su slatke? Jesu, izvolite, probajte. Da.